Mikice, mahnite, mahnite, samo trenutak, molim vas. Mi smo sad, osjećam se kao Englezi, ne? Da. Tako je. Da, da, yes, ono, počinjemo. Da, da, Jara Tirli. Da, da, da. Strašna borba se odvija na jezeru. Strašna, da li je velika? Šta? Ja mislim da je poprilično. Pa koliko po vašoj proceni ima kilograma? Grama, grama, izvinjavam se, grama. 70-120. Polako, polako, on treba mere dug, gospodine. Mislim da ne. A? Mislim da ne. A? Polako, polako, polako. Bravo, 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 bravo. Bravo, majstore. To je to. Pozdrav, vratite u vodu, čuvari gledaju, vratite u vodu. Okrenite lepo još jednom samo da vidimo. Bravo, dobro. Svaka čas. Al video zapisalo ovaj? Video. Bravo, majstore. Al sam givača.